Post je vreme koje označava čišćenje od teške hrane, od sredstava za uživanje, ali isto tako od svih grešnih, kako bih rekla, loših misli, pomisli. Što znači da je post ujedno jedno čišćenje kako tela, tako i duše, odnosno uzdizanje duše iznad tela. Eto, tako bi to bilo u nekim starim vremenima. Još je Hipokrat znao da kaže da čovjek treba, može sebe da leči pre postom nego lekom. Ono što je današnje vrijeme možda to sve malo pokvarilo jeste kada vi ukucate na Google post, vama će izaći kako smršati tokom posta i postne dane ne bi trebalo da koriste upravo u tom kontekstu samog mršavljenja. Čak i moja statistika i globalna statistika da kaže da ljudi koji poste su najčešće poste gojazni ljudi. Tako da post isto tako može biti jedna vrsta dijete na kraju krajeva. Tako da ja to ne bih u tom kontekstu vezala. Kada vi to radite iz nekih drugih takozvanih tih viših ciljeva, onda sve blagodeti što zdravstvene, što mentalne mogu da se osete tokom posta. On ne sme da posti, ne sme da poste rekovalescenti, jako mršavi ljudi, trudnice, dojilje i tako dalje. Odnosno i oni mogu samo uz neku stručnu pomoć. Lično mislim da ljudi ne treba da prave jedan reski rez. Sada ne jedem, sad sam na postu, sad neću moći da jedem ništa i to će za mene biti ono izdržavanje otprilike tako. I onda sad dolazi vreme kada ja sad očekujem da je sad meni pruženo sve i da sam ja to zaslužio na neki način i tako dalje. Mislim da je to pogrešna postavka. Svaki post izaziva iste efekte u organizmu kao dijeta. Šta se dešava tokom svih dijeta? Mi jedemo manje ili jedemo drugačije od onoga na što smo navikli i tu u organizmu fali po nešto. On počinje da troši naše rezerve koje je blagovremeno pripremio, tako da tu počinje prvo da troši rezerve glikogena, posle nešto u nekom stepenu proteine, a onda dolazi do masnih depoi su, uslovno rečeno, neograničeni. Tu dolazi do oslobađanja masnih kiselina koje cirkulišu po telu. Može da se desi da takozvana kiselost tela bude povećana, a mi znamo što znači da je u suštini to uzrok svih i bolesti na kraju krajeva. Kada se čovjek osjeća prvobitno umoran, osjeća se da ima malo snage, osjeća se da ima naslage na jeziku ili se javlja zadah ili prosto nešto što to mobilisanje prosto kroz organizam kiselih komponenata može u tkivima praktično može da dovodi do takvih nekih senzacija koje nisu prijatne. Mislim da čovjek tokom posta treba da provodi vrijeme na vazduhu, na, kako bih rekla, napolju. Treba da ima zdrav san. Treba da spava, treba da sebe zadovoljava na neki duhovni način, kako bih rekla, bilo šta što ljudi vole, da bi to vreme prosto bilo nekako vreme koje on posveti sebi na neki tako, kako bih rekla, viši način. Problem posta mogu da budu slatkiši zato što su oni dozvoljeni tokom posta. Isto tako, tokom posta se koriste biljne masnoće. Znate, svuda piše posno, posno, posno. To ljudima deluje nekako afirmativno. Biljne masnoće koje tokom procesa hidrogenizacije tipa margarina prelaze u neke takozvane hemijski transmasne kiseline koje mogu da budu opasnije i od životinskih masnih kiselina, odnosno zasićenih masnih kiselina. Tako da ne mora da znači da je epitet posno uvek nešto što je poželjno. Isto tako, fruktoza, vrlo često, ja to gledam na svim namirnicama, često vidite fruktoza jer to deluje kao opet nešto možda sa zdravstvene strane dobro, međutim, naprotiv, fruktoza je još slađa od običnog šećera. Ona nema nikakav prirodni regulator u organizmu, tako da ona u višku ide direktno u masne depoje, ide direktno u jetru. Dakle, preterano konzumiranje fruktoze može biti posljedica masne jetre neizazvane alkoholom, što je danas uopšte vrlo jedna od bolesti koja će biti bolest budućih pokoljenja i možda čak među vodećim. Tako da su to te varke. To hoću da kažem da ljudi tokom posta mogu sebi možda da više i naškode nego što mogu sebi da pomognu. Da li treba da obratimo možda posebnu pažnju na da kažem, veličinu tih obroka? Da li oni treba da budu manji, a češći? Prosto da ne bi prenatrpali želudac i stomak uopšte.
Ja nisam pristalica više manjih obroka, to nevezano sa postom. Ja pratim ljudi tokom posta, ja ne menjam svoje jelovnike niti njihov ritam. Smatram da su postni jelovnici isto tako vrlo apetitni, vrlo siti, vrlo lepi, vrlo ukusni. Znači, uopšte ih ne doživljavam kao neko vreme žrtvovanja i u smislu iščekivanja nečega sada mnogo lepšeg nego što je bio postni period. Kompletna nutricionistička škola zapada već sigurno 15. godina se vraća na uobičajena tri obroka iz razloga procesa sagorevanja masti koji je najjači između obroka sa aspekta vraćanja osjećaja sitosti i gladi koji čovjek zaista ogladni pa jede pa onda je sit. I još ono što je možda i isto tako ne manje važno jeste da se ljudi nekako defokusiraju od hrane. Lično mislim da više manjih obroka fokusira ljude da oni non stop razmišljaju o hrani, šta bi mogao sada, pa šta ću sada, pa za sat, pa za dva i tako dalje. Ana, šta je ono što karakteriše Božićinu trpezu pored česnice, naravno? Šta još to volimo da spremamo? Pa znate kako, svako u kući ostavi neki komad mesa, kaže ovo ću za Božić. Dakle, odvaja se nešto najlepše što imamo, odvaja se upravo za današnji praznik. To može da bude neko meso, mislim da je to u svakoj kući prisutno, da li je to neka jagnjetina u mojoj kući, na primer, da li je to neki svinjski komad mesa koji uglavnom bude tako u komadu pečeni, to je oko toga je nekako sada sve dođe kao ukras. Naravno, tu su i naše pite i razne salate, krompir, kupu salata koju bih ja ponovo tu podvukla. Kao izvor vitamina C. Izvor svih vitamina i naravno vitamina C i tako dalje. Neizbežni kolač koji se sprema, nešto slatko posle jela. Mene uvek pitaju kada se jede slatko. Slatko se jede kao što se uvek jelo posle ručka. Mesto slatkom je posle ručka. Dakle, dezert, od uvek bilo tako i danas. Dakle, vas sleduje i neki kolač posle toga. Sve je to legitimno, lepo za tako je ovaj divni praznik. Da li preporučujete možda neki dan u toku nedelje i nakon posta da bude rezervisan možda za neku lakšu hranu? Jeste. Pa znate da su ljudi ranije uvek postili sreda, petak. Nije to bilo slučajno. Sva ta drevna pravila, navike, mislim da to je proizašlo tokom dugog niza godina kao jedan rezultat koji su ljudi osjećali da je to nešto što je dobro. Tako da smatram, imam mnogo klijenata, ja sama se trudim da imam dva dana bez mesa, recimo, meni to nije nikakav problem, ženama tim pre. Smatram da normalna ishrana i treba da bude upravo nešto tog tipa. Dakle, mi možemo tim danima napraviti upravo neke špagete koje ne moraju da budu bolonjeze. Možemo da ispečemo upravo taj pekarski krompir, sir, neku kupu salatu, eto, šta ćete lepše. Toga su ljudi isto tako željni i ljudi izbjegavaju krompir, recimo. To je nešto što je jednu divnu namirnicu koja daje duži osjećaj sitosti. Ona je zastupljena u svim mojim jelovnicima. Da li i koja može zaista na više načina na da se spremi. Na mnogo načina, omiljena namirnica. Znate, kad pitate kod nas šta najviše volite kao prilog, moja statistika kaže da kada ponudite krompir, testeninu, pirinač, 50% ljudi reći će krompir. Dakle, oni izbjegavaju svoju omiljenu namirnicu. Isto tako izbjegavaju hleb, smatrajući da te namirnice goje i tako dalje. Onda dođu pa lepo shvate da to uopšte nije, da kažem, nije uslov da bi čovjek održavao liniju. Složeni ugljeni hidrati daju nama duži osjećaj sitosti. Oni su itekako zastupljeni. Ja ih preporučujem, naravno ne u velikim količinama, ali u onim količinama koje su oni izgubili praktično na našim trpezama iz želje za vitkom linijom. Oni su prvi bili eliminisani. Tako da hoću da kažem da jedna raznovrsnost, jedna mera koja se i posle u ovom periodu javlja jeste, kao što sam rekla, učenje. To je učenje umerenosti jeste zaista jedna dužnost svih nas. Znate, kad dođe hedonista i kaže kako možete vi nekog hedonistu da odučite od previše hrane? Ali hedonizam je po definiciji uživanje u hrani. Onda se ja obično pitam, a zašto će hedonista kod mene? Dakle, hedonista ako uživa u hrani, on onda ne bi trebao da ima problem. Poenta je što hedonizam vrlo često prelazi u svoju suprotnost. Ljudi moraju da se uče toj meri koja je jednostavno filozofija, eto, tako bih rekla. I što ljudi bivaju stariji, bivaju toga svesni. Možda kod mlađih ljudi oni misle da to nekako može danas, jedem, sutra ne jedem i tako dalje. Sa godinama već neka mera mora da se uspostavlja
i ja lično mislim da ljudi mogu da imaju dva dana nedeljno, bar koja, ne moraju da budu to postni dani, ali mogu da budu dani bez mesa, mogu da budu dani sa, ne znam, manje životinskih namirnica. To će samo još dati jednoj lakoći, jednoj boljoj probavi i tako dalje, nešto što je za svaku preporuku. Ja u nekim delovima svog programa imam i takozvane detoks dane tokom cele godine, to su jednodnevni dani u toku nedelje. To znači nisu kure. Šta se jede tim danima? Prosto ljudi, samo da kažem da ljudi idu na neke detoks varijante koje su dugotrajne, koje traju 5, 6, 10, 15, nije bitno koliko dana. Sve to prouzrokuje jedan priličan stres za organizam, gde se sve to posle vraća kao bumerang. Prosto ne mislim da postoji mnogo mitova o tom detoksu. Ja lično mislim da to nije rešenje problema, jer im je to lakše nego meru tražiti. Jel me razumete? To tako kad ja pričam, ali je to u praksi upravo tako. Mislim da je ta mera i učenje meri najteži zadatak. Tim danima kada je detoks, dakle, ko ljudi jedu voće, povrće kod mene, ne mora se bude sirovo, dakle, pogotovo u zimi. Sirova hrana je divna hrana i zaista poklonici te hrane imaju mnogo benefita, ali lično mislim da je neprimenljiva za sve. Prosto kao neka masovni vid ishrane, mislim da bi bio dosta zahtevan. Isto tako zimi dosta težak za ljude jer prosto stomak voli toplo i ja smatram da stomaku treba priuštiti nešto toplo. Kompletna istočna kultura bar malo obradi termički namirnice zato što iz tog verovatno razloga ili je to po toplim čajevima itd. Dakle, ne mora da bude sirova hrana, ali voće, povrće u bilo kojim oblicima, može da budu i potaž čorbe, mogu da budu i variva laka. Toga dana su, recimo, namirnici izbora mahunarke, to znači da mogu da jedu i grašak i pasulj i boraniju. Jednostavno, mahunarke imaju posebno mesto u svim mojim jelovnicima i to bih volila da naglasim. To je nešto po čemu nas u Austriji, gde ja živim i radim, prosto nas po tome nekako obeležavaju. Da sam i sa Balkana imamo pasulj kao kvalitet. Jelo, tako je. Da, kao kvalitet i da je ta bonen supa nešto što je vrlo na ceni. I ja smatram da ljudi, da su mahunarke zaista namirnice koje su, pogotovo u zimskim mesecima, jednostavno namirnice izbora za osjećaj sitosti, za osjećaj zadovoljstva, za osjećaj zdravlja, za dobar osjećaj. Eto. I jako je važno zaista da kuvamo. Kuvana hrana i kuvani obroci su ono što ste to sad malo pre rekli, ono što stomak voli. Da, ono što stomak voli. Šta hoću da kažem? Evo, statistika je pokazala da dnevno kuvanje, uključujući pranje namirnica, pripremanje, seckanje, ako ne računam samo proces spremanja kuvanja i posle čišćenje oduzima od 23 do 27 minuta. Dakle, to je maksimum pola sata angažmana svakog od nas. Ako pričamo o tome kako je naporno, kako je teško, nemamo vremena i tako dalje. Dakle, ja sam isto tako svedok toga da ljudi počinju da sve manje kuvaju, da se oslanjaju na hranu koju naručuju. Ja sam dosta bila protiv toga jer to vidim u praksi, jer vidim da to ljude prosto počinje da se povećava težina, prosto to su skrivene masnoće, skriveni šećeri, vi ne znate na kraju krajeva, ipak, iako je to ukus, ne znači da je to isto tako vaš kvalitet, proverene masnoće, količina šećera i tako dalje, nema pojačivača ukusa, nema aditiva, nema ničega, vi znate, možda je ta hrana i ukusnija za nijansu, ali je vaša hrana sigurno zdravija. Sigurno da jeste. Da. Ana, u ovom periodu godine svi se nekako trudimo, pogotovo sad evo zima je, da unosimo što više vitamina, minerala. Šta je ono što bi trebalo najviše da unosimo u ovom zimskom periodu? I šta mi zimi imamo? Mi zimi nemamo jagode, nemamo lubenice, ali mi zimi imamo limun, pomaranđu, mandarinu, grejpfrut. Mi možemo da pravimo razne kombinacije. Ja volim jako salate u kombinaciji sa voćem. To jako često preporučujem i to vidim da se ljudima jako dopada. Nećete verovati, recimo, svež kupus sa mandarinom. Verujem da niko nije probao. Ja sam prvi put probala i sad stalno tako pravim. Ili grejpfrut ili crvena pomaranđa. To ide jako lepo, kao limun u stvari. Kao što biste limun stavili, tako ta mandarina nekako malo umekša sve to, da salata dobija jednu divnu, nežnu komponentu. Osjećate prosto jedno zdravlje iz takve salate. Ili da pospemo bilo kakvo voće po, ne znam, nar, po kruška, jabuka isto tako. Znate, kod nas je omiljeno ono celer jabuka, nešto ima tako. Jeste, celer jabuka, rendana jabuka. Tako. Da, tako da voće i povrće u kombinacijama je nešto što bih ja uvek preporučila i nešto što ljudi će rado da pojedu.
Isto tako sve fermentirane namirnice. Ono što je jako važno, pogotovo zima je ta kada nema mnogo svežih namirnica, kada mi moramo da koristimo prosto namirnice koje smo sačuvali. To je za svaku pohvalu. Mnogi ljudi kažu da li je uopšte smem da jedem turšiju i tako dalje. Ima opet ono so, ima šećer i to. Ja smatram da upravo zbog tog procesa fermentacije, zbog živih bakterija i tako dalje, zbog toga što je to važno za naš stomak, to je za svaku preporuku. Da zaokružimo celu ovu priču, ishrana nakon posta i neki savet, eto, svim našim gledaocima za kraj. Pa savet bi bio da uživamo u sezoni, da prosto svaka sezona ima svoju lepotu, isto tako i zimski period. Tako da to ne znači da je on gori nego što su letnji periodi. Šta bih još dodala, znači regionalne namirnice, dakle da prosto se trudimo da tražimo namirnice iz svog regiona. To je i opšta tendencija kompletne Evrope, jeste da prosto se smanji i stopa, da kažem, zagađenja, transporta i tako dalje. To je kod njih prilično, da kažem, zaživelo, da oni tako i svog, da kažem, lokalnog seljaka isto tako, kako bih rekla, potkrepljuju. I to je jedna obostrana saradnja gde vi radite za njih, on radi za vas i to je onako nekako gledano šire jako jedna lepa preporuka. Dakle, sezonska regionalne namirnice i raznovrsne namirnice. Ne znači da je jabuka bolja od kruške, nego ćemo jedan dan jabuku, pa krušku, pa mandarinu, pa pomoranču. Mm-hmm. I tako ćemo raznovrsnost kao glavno pravilo i glavni, kako bih rekla, naš zadatak kada je pravilna ishrana u pitanju. Mm-hmm. Mislim da je prosto evo ovo moje izlaganje ljudima ulilo na neki način mm-hmm. prosto jednu novu, kako bih rekla, pogled na hranu, gde hrana nije zabranjena, ne treba se plašiti hrane, ovo će nas ugojiti, ovo neće. Prosto ako nađemo meru u svemu, moći ćemo da uživamo i u ishrani. Mm-hmm. I da iskoristimo te dane slobodne, prosto da smo zajedno, da se družimo, to je nešto što ispunjava srca svih nas. Hvala vam puno na ovom gostovanju.